Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam med od maslačka. Stavila sam 250 ml vode u šerpu da prokuva, a ovde imam 200 cvetova maslačka koje sam prethodnu noć potopila u vodu i odcedila. Sad ću te maslačke da ubacim u vodu i ostaviti 15 minuta na laganoj vatri da se kuvaju. Ne morate ništa da mešate, samo ih lepo ovako potopite u ovu vodu, smanjite temperaturu i ostavite da se krčkaju 15 minuta. Nakon 10 minuta dodajemo pola kesice limuntusa, 500 g šećera i jedan ceo limun koji sam isekla prvo na kolutove, pa onda svaki kolut na četvrtine. Ovo kuvam dok se šećer ne otopi i postane smesa gusta kao sirup. To otprilike treba 10 minuta. Nakon što se ukrčkalo 10 minuta, sklanjam sa ringle i ostavljam da se ohladi, a kada se ohladi procedit ćemo ga i sipati u teku. Ako niste znali, ovaj med ne samo što je ukusan, nego ima jako dobra dejstva, u smislu da je dobar kod bronhitisa, kod astme, takođe čisti jetru od toksina. Najbolje dejstvo ima kada se uzima 2 kašičice na gladan stomak. Promešate sa čajem, božanstveno. Ostanite kod kuće i uživajte uz recepte Bakine Vanglice.